fudbalski klub Radnički i fudbalski klub Jednota su napravili sporazum o tehničkoj saradnji. Tako da smo napravili sada jednu školu fudbala koja se nalazi na Ofkašidu i pripada fudbalskom klubu Radnički, a fudbalski klub Radnički zauzvrat Jednoti šalje igrače koji ne mogu da se izbore za mesto u prvom timu. To je nešto o čemu se priča već dugi niz godina, kako treba da se napravi ta saradnja. Eto, ove ljudi iz Jednote u kojoj sam i ja bio i naravno moje srce i dalje tamo, smo uspeli da napravimo nešto što bi trebalo da bude za boljitak fudbala u Šidu, a mislimo i u opštini Šid. Odmah po spajanju krenuli smo sa radom, deca su se spojila, počela su da treniraju i u nekim sastancima uprave kluba došli smo na ideju da napravimo turnir koji će biti posvećen Miroslavu Bojiću, Bojketu. Ideja je odmah prihvaćena, krenuli smo sa izradom plakata, najavama, evo sada već mogu da kažem da imamo i već pristiglih prijava za turnir. Turnir će se održati u maju, 29. i 30. maja, to je subota i nedelja. Turnir je za 2008. 9. 10. 11. 12. i 13. godište. Subota je parno godište, 2008. 10. 12. a nedelja 2009. 11. i 13. godište. U čast trenera koji je dugi niz godina vodio školu fudbala Radničkog, čast igrača koji je bio jedan od, možemo slobodno reći, boljih igrača fudbalskog kluba Radnički, organizujemo ovaj turnir za decu, dečiji fudbal, igra se po sistemu 6+1, golovi su 5:2, već ljudi koji dolaze na turnire, oni to sve znaju, to je već duga tradicija tih dečijih turnira, tako da su to turniri koji se igraju uglavnom po istom sistemu takmičenja. Kotizacija je 6.000 dinara, to je već ustaljena praksa na svim turnirima, obezbeđeni će biti pehar i medalje za najbolje igrača, trenera, golmana, strelca, najbolji pojedinci, naravno pehari će biti sponzorisani od opštinskog sportskog saveza opštine Šid, uključen je i opštinski fudbalski savez Šid i svi ljudi iz sporta koji će pomoći da ovaj turnir koji je prvi i koji će, nadamo se, ako situacija dozvoli, da bude međunarodnog karaktera, u planu je da bude i tradicionalni, da se održava svake godine, da prikupimo što veći broj ekipa, jer znamo da je situacija sa COVID-om malo i nepredvidiva i mere su takve, ali nadamo se da ćemo uspjeti da napravimo jedan spektakl u Šidu koji će da traje dugi niz godina.